O, šta je ovo? Novi izazov? O, pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću i seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako, čak i bolje? I meni će trebati čokolada, ali uzet ću malo više čokolade. Još i još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. O, to je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow, samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lijepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to. Lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko i sad čekati da se stvrdne. Eto, sve je gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta.
Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. O, kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, pa mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore. A na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. O, kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. O, ja baš zaostajem od šefa. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. O, smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. O, sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ma ne boj se, to je za džem. Napunit ću špric džemom.
I zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? A da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stekne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O, ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. O, pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. O, a to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje. Treba da stignem da izbacim božićnu objavu. A, držite se! U pomoć! Joj, padam! Wow, izgleda da sam živa. Gde sam ja? Je li ovo izazov? Ćao, baš si na vreme. Pridruži se. Jede mi se nešto slatko. Odmah će sve biti. O, pogledajte. O, šta je to? Neverovatno! Doneli smo mnogo ukusne čokolade. Ćao svima, ljudi. Kako zanimljivo! Baš ste slatki! Ćao, čao! Hvala vam na čokoladi! Sada možemo početi da kuvamo! Kako lepo miriše! Dakle, prvo treba izmrviti čokoladu nožem. Tako je. A sad ću istopiti čokoladu. Treba je stalno mešati. Tako je. Ovo je predobro. Eto tako, odlično. Moram brzo promešati čokoladu. Pogledajte kako divna. Savršeno. A sad je treba sipati u kalup. Tako je. Joj, kako lepo curi. Pažljivo ću sve razmazati. Tako je. O, kako zanimljivo. A šta ću ja? O, mislim da znam. Sipat ću čokoladu u flašu, a zatim ću je malo potresti. O, kako je ovdje hladno. Treba sad čekati još malo. Gotovo. Baš sam se smrzla. A sad ću te ugrejati, draga. O, gledajte, to je prelepo. Da, znam. Napravio sam divnu novogodišnju jelku. Ovo je prava zelena lepotica. Stavit ću što više šljokica. Bellissimo. Neverovatno. O, smislila sam nešto. Pogledajte šta imam. To su puckitave bombone. Ups. Počeo je vatromet. Ne boj se. Pogledaj ga, uplašio se. Dobro, sipat ću ove puckitave bombone u flašu. Tako je. Aha. Šta je bilo? Donela sam med. Sipat ću ga u kalup preko bombona. Što ona radi? Nemam pojma. Gotovo. A sad ću sipati čokoladne kuglice. Da, i dodat ću još puno različitih slatkiša i voća. O, da. Ispalo je preteško. Završili smo. Wow, koliko svega ukusno. Kako teška jelka. Sad ću je probati. Ovo je čokoladna jelka, super. Baš mi se sviđa, svaka čast. To nije bilo teško. A šta je ovo? Čokoladna flaša? Nije prazna.
Unutra ima nešto. Sad ćemo da vidimo. O, šta je to? Ne razumem. Ovo je baš moćno. A bilo je zabavno. Drago mi je, šta ti se dopalo? A sad mi treba čekić. Hoću da razbijem ovu čokoladnu čarapu. A baš me zanima šta je unutra. O, moram odmah probati. Joj, kako ukusno. Tu je toliko svega slatkog. Pogledajte, puna mi je ruka slatkiša. O, da, divno. Odlučila sam, to je pobednik. Ja? Hvala puno. A sada hoću novogodišnjeg Sneška Belića. Razumela sam. Daj mi to. Treba promešati brašno i mlijeko. Tako je. Sad ću ispeći koru. Odlično, uspela sam. Zatim ću premazati sve ukusnim i sočnim kremom. O, da, lepota. Ponovit ću tako nekoliko puta. Nije loše ispalo. Ovo je telo mog Sneška. Sada treba to zaladiti. Lepota. O, ovo je super stvar. Hoću da probam. Zanimljivo. Ups, molim vas, pomozite mi. Šta si uradila, draga? Ajoj, deca nemaju pojma. Ja sam napravio Sneška Belića od marshmallowa. Stavit ću ga na šolju sa toplom čokoladom. Zatim ću dodati različite slatkiše. O, kako je super ispalo. Šta? Ko je to bio? Dok on ne vidi, a ja ću probati malo. To je super. Okej, a vreme je da ja spremim Sneška Belića. Ova runda će sigurno biti moja. Gotovo. Napravila sam 2 kuglice. Eto ih. Šta? Izgleda da je moj Sneško baš mali. To nije u redu. Treba nešto uraditi. Aha, tako je. Pogledajte šta ona radi. Ludilo. Još malo i završila sam. Zar to nije super? Svaka ti čast, draga. Gotovo. Wow, kako je sve slatko. Hoću prvo da probam ovog Sneška. To je torta. Baš je ukusna. Da, topi se ustima. Svaka čast. Nemoj. Kako mi je hladno. Jao, ja nemam ništa s tim. Treba se što pre zagrejati. U čaši je nešto toplo. Sad ću popiti to. Da, postalo mi je toplije. A šta je ovo? Čokolada. Sad ću dodati to u piće. Wow, tako je još ukusnije. A sada, ups, pa nije suđeno da probam. Dođi ovamo. To je pobednik 100%. Da, ja sam znao da će tako biti. Dakle, hoću medenjaka. Potrudite se za mene. Hoću. Pažnja svima. Uf, to je baš teško. Sad će biti zanimljivo. Treba razvaljati ovu ogromnu kuglu. Hajde, deco, radite. Umorila sam se. Ne mogu više. A ja nastavljam da radim. I ja isto, ali to je stvarno teško. Hajde još malo. Dakle, ja ću napraviti anđela. Kako sladak, pogledajte. A ja ću napraviti čovečuljka. Imam specijalni kalup. Kako je zanimljivo igrati se sa testom. Volim te. Otvaram rernu. Koliko dima. I vadim svog anđela. Eto ga. Sad ću ga obojiti, to je to. Preslatko, a vidite mog medenjaka? Između njih je ljubav. Ups. Baš nezgodno je spalo. Jeste li vidjeli to? Denjaci su se zaljubili, kako je to moguće? Tako su slatki. Tako je prijatno gledati ih. Wow.
Rastopili ste mi srce. Obožavam vas. O, šta je bilo? To je još jedan medenjak? Pa, ćao. Ne razumem. Šta se dešava? Je li oni odlaze? Ali gdje će? Sad mi nemamo ništa. A ja imam, eto. Ovo je bilo neočekivano. Čekajte, a gde su medenjaci? Probaj moje jelo. Izgleda odvratno. Pa dobro, nemam drugog izbora. Pa, šta da radim? Ovo jelo je pobedilo. To, pobeda je moja. Juhu. A već sam izabrala šta želim. Hoću tortu, jel može? O, to je sjajna ideja. Baš znam kakvog će oblika biti moja torta. A Mija obožava ove patike. Onda ću napraviti tortu u obliku patike. To nije teško. Samo treba oblikovati kore. Odlično. A zatim istiskujem što više krema na tortu i razmazat ću ga lopaticom. Odlično. Dodajem šarene detalje od fondana i to je to. Sada uzimam kalup sa okruglim kuglicama i sipam unutra žele. Treba napraviti nekoliko takvih kalupa da kuglice budu različitih boja. Ostaje da se sve zamrzne. Dragi, šta radiš? Moraš hitno da počneš da kuvaš. Kreni. Da, sećam se, bako. Od čega da počnem? Tačno. Sipat ću ovaj milkshake u činiju. A flašu ću iseći na 2 dela. Zatim u jedan deo sipam čokoladu. Tako je. Rasporedit ću. A višak ću preliti u drugu polovinu flaše. Sada treba izvaditi čokoladni oblik iz flaše. Uspeo sam. Zatim uzimam Oreo keks. Sipat ću ga u činiju. Dodat ću malo krema. A sad mi treba ovo. Pogledajte, ovo je baš moćno. Mešam. I ostaje mi samo da sastavim tortu. Dakle, kora, krem, Oreo, pa opet kora i tako do kraja. Pokrivam drugom polovinom čokoladne flaše, stavljam etiketu i izgleda kao prava flaša. Svaka mi čast. Sada uzimam Malteser s kuglice. Potpuno prekrivam flašu čokoladnim bombonama. Gotovo. Opet vadim svoju kazaljku. Bako, pogledaj moju tortu. Dragi, bravo. To je moj sat. Znači, vreme je da izvadim svoje žele kuglice. Da, savršene su. Sad ću prekriti svoju tortu žele kuglicama. Joj, to izgleda tako neobično. Sviđa mi se. Ok, sad ja. Odvrnut ću poklopac. I stisnuti šareni krem na koru. Zatim stavljam drugu koru. I vadim nož. Odseći ću višak. Tako je. A zatim ću dodati fondan. Lepo. Opet treba odseći višak. Ostaje samo dodati detalje. Napravila sam pravu tubu. Treba je samo ukrasiti. Koristit ću različite Skittles bombone. Da, to izgleda prelepo. Dodajem etiketu i gotovo. A Mija, možeš da probaš. Prijatno. Wow, kako sve lepo izgleda. Počet ću od ove šarene torte. Wow, čak je unutra šarena. Jedva čekam da probam. Prelepo. A šta je sljedeće? Torta u obliku patike? Baš originalna ideja. Ne bih ni rekla da je to torta. Da, ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. I žele kuglice su odlične. A sad je red na posljednju tortu. Ovo je nešto čokoladno. Maltesers, obožavam ih. A šta je unutra? unutra je torta. Probat ću. Fantastično.
Fantastično! Zadovoljna sam. Ostalo je da izaberem pobednika. Odlučila sam, to je Dustin. O, da! Znao sam da ću uspeti. Sad mi se jede ukusna italijanska pasta. Naravno. Dakle, uzet ću pastu. Šta se dešava? Gotova pasta? Fuj, pasta se pravi ručno. Vratite mi moju pastu. Ukusna je. Ja ću je koristiti. Šta ste uradili, šefe? O, hvatam. Moram napuniti šerpu. Dobro, ja ipak biram domaću pastu. Imam odličan komad testa. I seckala sam ga na 6 delova i obojila u različite boje. Sad to treba razvući i seći na trake. Pogledajte, ispale su divne špagete. Sastavit ću dugu i razvući uz pomoć klagije. Zatim šareni sloj testa stavljam u specijalni kalup. Unutra ide punjenje. Ja sam uzela sir, pokrivam drugim slojem šarenog testa, razvlačim, sečem i vadim pastu. Ostaje samo da se skuva. Bako, šta vi imate? Zbog vas sam ostala bez svoje paste, ali nema veze. Napravit ću pastu od tikvica i seći ću tikvicu na tanke listiće. A sada to treba ispržiti. Šefe, još sam vrlo ljuta na vas. Dakle, dolazi ta buka. To je moj sad. Vreme je da izvadim makarone. Eto, gotovi su. Stavio sam ih na štapiće. Zatim dodao salamu, šunku i mnogo sira. A meni ostaje samo da ukrasim sve paradajzom. Serviram pastu i gotovo. Mija, prijatno. Prijatno, dušo. Wow, kako sve lepo miriše. Počet ću od ove šarene paste. Tako je lepa. Jedva čekam da probam. Wow, unutra je sir. Sjajno. A sad ću probati ovu zelenu pastu. Izgleda čudno. Ovo ne liči na testo. Uj, pa to je povrće. Neću ni da probam. A šta je ovo? Ovdje je pasta na štatićima. Probat ću. Wow, ukus podseća na picu. Ali ko će pobediti? Znam, pobednik je šef. Hvala, Mija. I to je domaća pasta, kao što si mi rekla. A sada želim palačinke. Hajde, čekam vaša jela. Naravno, da vidimo šta mi treba. Zeleno i žuto testo, taman. Uzet ću to. Mada treba mi još boje. Počinjem sa običnim testom. Pečem palačinke. Okrećem i hvatam. Tako je. Stavljam sve na tanjir. A zatim dodajem krem. Divno. Nacrtat ću slatke face. Zatim ću dodati uši. Wow, to je preslatko. A sad ću ukrasiti sve jagodama i borovnicama. Lepota. Treba mi nož. Ne, meni treba nož. Moram oblikovati svoju palačinku. Sad ćete shvatiti šta pravim. Dodajem šlag i voće. Tako je. Dustine, a šta si ti smislio? Ništa, kako to? Eto, dragi, uzmi testo. Dobro, hvala, bako. Nešto ću da smislim. Dakle, sipam testo na tiganj i čekam. Je li spremno? Ne. A možda sad? Opet ne. Zašto miriše na zagorelo? Ne! Palačinka je izgorela. Ne. Prokletstvo. Došla mi ideja. Uzet ću jednu palačinku od šefa. Ona neće ni primatiti. Moram da poližem sa krem. Tako je. Prelepo. A palačinku stavljam na tanjir. Gore ću staviti balon u obliku psa. A zatim ću balon prekriti kremom. Tako je.
Razmazat ću sve i dodati šarene mrvice. Mnogo mrvica. Ha, gotovo. Ja sam završio. Oho, dragi, to je baš smiješno ispalo. A Mija, a prijatno. Wow, napravili ste tako sjajne palačinke. Probat ću prvo ovog psa. Ukusno. A šta je ovo? O, tako slatka kuca sa kremom. Sad ću je probati. A, da, to je sjajno. A šta je smislio moj brat? Sad ću izeći. To je samo balon u kremu? Pa nisam to htjela. Dobro, pobedila je baka. Da, pobeda je moja. Hvala,